Ona bi i tebe pazila. Brak, i onako sam imao neku priču s onim Slobom Radanovićem. Jest. Srećnim. Ajde da odmah dođemo do te priče. Ajde odmah da te pitamo za to. Dakle, što će mi to, nemoj to pusti iz javu. Šta za Slobu Radanovića, ne? Nemoj, kumi se druži s njim, onaj Marko Stijaković. Dobro, nećemo. Evo Marko, vraćaš se u punom sjaju. Dugo te nismo videli. Zadnji put smo te videli kod Elektra u spotu i evo drugi čovek, sada ovde pred nama. Koliko si smršao? Smršao sam oko 25 kg. Strava, ekstra. Šta te navelo da smršaš? Navelo me, brate, nisam imao, znači sam u Zanjeva kad sam bio kao baka prase, brate. Bepa prase. Bravo. Evo, koja je odluka da uđeš? Konačno, nijednom te nismo videli u reality. Uvijek si se motao tu negde. Sad sam, brate, iskusan, te znam da odbrusim i to. Neću biti ono ščutiti i to. Ali dobro, sad ja mislim pravo, znaš, vrijeme da se vratim za tebe, da. Nisam iskoristio svojih 5 minuta. Šta ćemo sve da čujemo od tebe? Mnogo tajni kod tebe postoji. Nema, mnogo toga. Nema tajni, neću sad nešto da obećavam puno i to, ali kad uđem, vidjet ćete sve. Imao si pričao sa Matorom. Ko je Mator? Jovana Matora. A? Ma dobro, kakav je bio seks sa njom? Ajde, nemoj sad tu da okolišaš. Ona se hvalila. Mi smo drugari, ništa nije bilo. Kako pa pričala da ste bili intimni? Ma možda neki Marko Zvijecova, drugi. Brate, imam ja jednog brata blizanca. A dobro, dobro, znači pereš se od toga. Ne želiš više tu priču. Ma kupao sam sinoć, taga, brate. A dobro, dobro, dobro. Dobro. Kako ti kažeš? Ali ostao mi je moje to, tu kožu, znaš. A, dobro, dobro, znači nećeš o tome da pričaš. A, ne, preskoči, kao Ivana Španović. Kakav seks, tako i pamćenje. Pa, realno. Pa, dobro. Kolege? Zeci, što misli, čekaj, znači da je bežio. E, hoćeš da snaći realiti. Evo, vidiš ove sve ljude ovde, kako ti se oni čini? Sad ti kažem, vidio sam neke retarde, prvo, od izgleda, sad to ostalo, vidjet ću unutra kad uđem. Na što si sve spreman? Veza, seks pred kamerama, jedan si od poželjnih muškaraca, ovde komentariš svi. Vrat, u životu ništa ne planiram, ja kad budem ušao, ako mi se otvori neka šansa da se smuvam s nekom, vrat, ako bude bilo da mi se svidi neka simpatija i to što da ne, brate, i seksovati ispre kamera, a nisu nas rode donijeli. Slažem se sa tobom. I mi smo došli preko seksa, brate. Je, istina, da. Tako, brate, kad počnu neke svetice, one pa splavo, one, moje, molim, to seksu, ono, a ovamo, znaš, ono, lagan. Jesi se čuo možda sa nekim budućim zadrugarkama? Pa nisam, mislim, dosta me njih i zapratilo i pisalo i to, ali bolje uživo da pričamo i da pišem i ono i da pričamo, tijeku bude bila neka simpatija, možda joj pokažem tehniku jezikom ili šta već, da se ljubimo i tako. A šta hoćeš, šta ti pišu, kakve poruke? Pa poruke kao ćeš mi zapratiš, hoćeš mi vratiš praćenje, neki ide sama do kuće, šta da ja pratim. Dobro, video si i ove ovde, kažeš ima nakaza, ima svega. Koga, ko ti se, ko ti onak... Dobro, iskreno neću da ih imenujem i to... Misliš da će se možda družiti s njima, pa nećeš. Ali bili su ljepši, vrat, u elitu 6, vrat, nego 7, da. Sad se samo nagradili, vrat, majke. Tako da... Šta misliš, ostaneš do kraja ovog puta ili... Pa, nadam se, ponijem. Evo, jedna te već lovi iza nas. Ljetnju robu, ali posvećenje valje drugo i zimsku. I zimsku. E, moram da primetim, mislim, neću da ti ulazim u novčanik, ali voziš skup auto, vidim, oblačiš se skupo i sve. Jel se snimanje spotova i dalje isplati? Znam da si juče bio na snimanju nekog spotova. Auto sam kupio, vrat, od prodaje sira, vrat. Stvarno? Šalim se, ne. Vrat, ja radim, vrat, neke... poslove, tipa kamata i to. Dobro, to je isto unosan posao, da. I onda skupljaš, ne sad da štekam i to, ali što se kaže, isplativo je. Slažem se. Juče si, jesi juče ili prekjuče kad si već ponovo snimao spot i dalje te traže i dalje te žele, što bi rekli. Da. Imao sam spot, 100% bih bilo više nego sam se ja zapuštio. Znači, radio sam prije kao dostavljač hrane,
i onda nisam imao kada vježbam, to jest, znači radio sam prije podne i posle podne, pa onda još kao neki stražar plaže i onda baš sam se fokusirao da napravim nešto u životu. Tako da ne izlazim samo da trošim pare i to mislim moji imaju keša, ali nisam od onih što hoću da uzmem pare ono kao osnovnu, mamo ćeš mi dati pare, ono, nego ono iskreno da. Svoje nešto da napravim i eto to je to. Evo sad veliki povratak. I puno sreće da ti želimo, što da kažem drugo? Ha? Puno sreće da ti želimo. Hvala. I kad ti si izađeš... se mogo mi sredio, a nikad nisi bolje izgledao. Ne znam je li to gym ili neki kardio, drugi kriv. Više kardio. Kardio pilin. Hvala ti Marko. Pa, hvala puno. Ajde, gledamo se.